Dobrodošli, na kanalu ste Lako je kuvati. U današnjem videu recept za izuzetno ukusnu tortu koja je pogodna za sve vrste slavlja. Kombinovala sam nekoliko recepta za kore i filove, tako da na najlakši mogući način pripremite ukusnu tortu od koje ćete imati puno parčića. Kao što vidite, sastoji se od izvrsne lagane kore sa orasima i kremastim filovima od čokolade, kokosa i slatke pavlake. Pa da krenemo sa pripremom. Za pripremu prve kore potrebno nam je 5 belanca, prstohvat soli, 5 kašika šećera oko 80 grama, 5 punih kašika oraha, 90 do 100 grama oraha, 2 kašike brašna, odnosno 20 grama brašna, pečemo u plehu dimenzija 25 x 35. Koru ćemo najbrže umutiti. Ukoliko najprije u belance dodamo prstohvat soli, počinjem da mutim i zatim postepeno dodajem šećer. Pre nego što krenete sa pripremom, uključite rernu da se zagreje na 180 stepeni Celzijusovih. U dobro umućen šnee koji ne klizi iz posude dodajem 2 kašike brašna, sitno mlevene orahe tako da puste masnoću i mešam lagano da ne istisnem vazduh iz belanaca. Smesa treba da ostane vazdušasta. Dakle, pomešajte sastojke bez upotrebe miksera, najbolje žicom. Pleh je dimenzija 25 x 35 cm. Pečem oko 18 minuta na 180 stepeni. Ovaj postupak ponavljam još 2 puta. Dakle, potrebne su nam 3 kore. Pazite da ih ne prepečete. Treba da bude ovako mekana i šupljikava. Vidite kako izgledaju. Sada prelazimo na pripremu fila. Za fil 15 žumanaca koje su nam ostale kada smo pripremali kore. Dodajem u njih 3 vanilin šećera, 30 grama vanilin šećera i 20 kašika šećera, oko 300 grama šećera. Umutit ću ovo penasto. Umutila sam tako da se šećer otopio i sada dodajem 240 grama gustina, odnosno pšeničnog skroba. Za pripremu fila treba će nam i 2 litre mleka. Odvajam malo i dodajem u gustin, a ostatak ću ostaviti da proključa. Pomešat ću gustin i mleko sa žumancima tako da nema grudvica. Kada mleko proključa, preručit ću u veću činiju koja je hladna da mi ne zagori fil prilikom kuvanja. Potom dodajem žumanca, pomešat ću i vraćam na ringlu, kuvam na laganoj vatri uz neprekidno mešanje. Za ovo će vam trebati mišići. Dakle, mutite, pazite da ne zagori dok fil ne bude ovako čvrst. Ukoliko vam je ovako teško, onda podelite na 2 dela da kasnije ne biste delili fil i da biste lakše ukuvali. A ako ste skuvali fil odjednom, onda sada podelite na 2 jednaka dela. Ovdje imam po 1300 grama fila. U još uvek vreo fil dodajem 200 grama tamne čokolade za kuvanje. Pomešat ću dok je fil vreo da se čokolada otopi. Za još bolji ukus dodat ću 2 čepa ruma. Ukoliko ne volite rum, vi izostavite ovaj korak. Da izbalansiram ukus čokolade, dodat ću i prstohvat soli. Pomešat ću dobro ove sastojke. Dok se filovi hlade, povremeno ih promešajte da se ne stvori korica od koje bi kasnije nastale grudvice. Dok se filovi hlade, umutit ću 400 ml slatke pavlake ili možete umutiti šlag. U dobro ohlađeni žuti fil dodajem 125 grama maslaca, može biti to i margarin, i umutit ću mikserom penasto. Vidite kako je fil kremast i čvrst. Po želji sada u fil možete dodati 100 grama kokosa kao što sam ja uradila ili možete dodati 100 grama bele čokolade dok je fil još topao.
kao što sam uradila na početku sa tamnom čokoladom. Fil je dosta čvrst i kako bismo ga lakše razmazali, dodat ću 2 kašike umućene slatke pavlake. Pomešat ću. U ohlađeni čokoladni fil, koji inače divno miriše, na čokoladu i rum dodajem 125 g maslaca ili može biti to margarin i umutit ću mikserom tenasto. Vidite kako fil odlično izgleda bez grudvica. Dodajem i u njega 2 kašike umućene slatke pavlake i pomešat ću ponovo. Pripremit ću filove za filovanje torte tako što svaki od njih delim na 2, makar približno jednaka dela, čokoladni fil, svetli fil sa kokosom i slatku pavlaku. Sada prvu polovinu slatke pavlake dodajem preko jedne kore i poravnat ću. Drugu polovinu dodajem preko druge kore. Zatim postavljam koru na podlogu. Možete postaviti ovako kalup, a možete i bez kalupa. Meni je ovako bilo lakše. I zatim dodajte prvo fil koji je čvršći. Meni je čvršći ovaj fil sa kokosom. I zato dodajem polovinu žutog fila sa kokosom. Preko njega dodajem polovinu čokoladnog fila i poravnat ću. Zatim koru preko koje sam premazala slatku pavlaku okrećem sa slatkom pavlakom preko čokoladnog fila i postavljam i ponavljam ceo postupak još jednom. Preko kore dodajem polovinu žutog fila, pa polovinu čokoladnog fila i poklapam drugu koru sa slatkom pavlakom odozdo preko čokoladnog fila. Sada je potrebno da torta odstoji neko vreme u frižideru, najbolje preko noći. Sutradan završavamo tortu. Tankim oštrim nožem prolazim duž ivice kalupa kako bih ga lakše odvojila od torte. Sada vidite kako divne slojeve torta ima. Izgledat će prelepo. Umutit ću 600 ml slatke pavlake kojom ću da dekorišem tortu. Vi naravno dekorišite po želji. Evo, vidite kako torta izgleda, presjek je odličan. Dakle, osim što je jako ukusna i dekorativna je, inače da naglasim da nije previše slatka, jer smo za sve filove dodali ukupno 300 g šećera. Ukoliko želite da bude slađa, onda u žuti fil umjesto kokosa dodajte 100 do 200 g bele mlečne čokolade. Ovdje vidite kako izgledaju kore. Predivne su, ukusne, sa orasima i lagane. Filovi su kremasti. Osjetit ćete ukus čokolade, ruma, kokosa. Torta je odlična i imat ćete puno parčića. Hvala vam što pratite kanal Lako je kuvati. Pogledajte i druge recepte sa kanala. Imate playlistu torte, pa odaberite onu koja vam se najviše sviđa da pripremite za predstojeće praznike. Prijatno!